duboko sam razočaran sa bilo čije strane da dolazi ovako jedan bezuman napad na školsku decu. Uzbuđenje koje roditelji doživljaju prilikom bilo kakve informacije o napadu na njihovu decu je strašan. To je samo jedan dokaz da želi da se apsolutno destabilizuje sistem u Srbiji, da se izvrši, meni je nepoznato kakav uticaj na političke strukture, ali je činjenica da je ovo upućeno više prema opomena političkim strukturama nego što je upućeno za uznemiravanje naroda. Jer uznemiravanje građana u celini gledano mora direktno da utiče na neke odluke koje političke strukture moraju da donesu. Duboko sam uveren da policijske snage, bezbednosne snage mogu da odgovore svakom izazovu, ali je ovo samo jedan od strašnih dokaza pritisaka koje mi trpimo ne znajući sa koje strane, ali su oni počinju da budu maltene bezobrazni, blago rečeno. Da li imamo dovoljno digitalnih stručnjaka da reši ovaj problem i ste videli poruku ona je na ćirilici? Da, poruku sam video, samo je dokaz da je još jedan od oblika blago rečeno šamaranja naše države. To je za mene ispod svakog nivoa da se do sada ne preduzmu adekvatne mere prema makar onim izvršiocima koji to rade, a možemo da ih identifikujemo. Sankcije treba da budu oštre, jasne i definisane. Potpuno je, ovo je već prerastao uznemiravanje javnosti šireg obima koje može da eskalira u koje kakve sukobe. Hoćete da kažete da je teško ustanoviti počinjenje? Siguran sam da nije, ali ne vidim volju i želju da se otkrije onaj ko je to izvršio.